razigrano kod nas. Što volim da gledam venčanice, više nego lepo da jedem, što kaže narod. Počelo je, pogledaj ovo, samo reci da i vodit ću te ja. Da. Ti si rekla da. Yes, yes. Kako popijem, da. Ana Mirović, Petrović, Klobučar, sve vam je jasno. Što su divne burme. Moram malo da se... Ako, nema veze. Ali svakako ovoga jutra sa nama Ivana Andžić, urednica magazina Reci da. Dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli. Jako lepo izgledate, sveže, zadovoljno i srećno. Jeste vi rekli da? Da. Jeste. Pričamo o sajmu venčanja, je li tako? Kada počinje? Prvog vikenda, sledećeg vikenda, 8. i 9. u hotelu Hilton, nova lokacija. Nova lokacija, do sada se održavala u hotelu... U Crown Plaza, jeste. Pa znate kako, mi idemo uvek sa najavom novih trendova. Hotel Hilton je novo mesto, ekskluzivno mesto i prosto u duhu svega onoga što inače promovišemo jesu i prostori za venčanja, tako da je hotel onako... Uzročno-posledična stvar. Apsolutno. Ivana, moram da vas pitam kad ovaj... Pričate, bavite se time, to vam je, mislim, profesija. Meni samo pasija. Kad pričate o venčanjima, šta je ono što, u stvari, pretpostavljam, najviše žene interesuje, pošto muškarci su tu, ako mora da se odradi, da odradi, zaberu tu šta će da obuku i šta će da se pije. Jeste, oni odrade svoj deo time što zaprose mladu, odnosno damu, a žene su definitivno one koje koordiniraju, odnosno ostvaruju taj neki svoj devojački san, a to su ekskluzivna, glamurozna, romantična ili industrijska venčanja. Znači industrijska. Jako je popularno. To su tematska, da, tematska venčanja gde vi u nekim prostorima koje nisu obavezno hoteli, nisu... Što je industrijska? Pa, zato što se unose ti elementi, beton, minimalizam, geometrija i onda sve što ima veze sa tim, ovi se unosi kao tema venčanja i budu takvi. Međutim, tu ima stvarno različitih ljudi, različitih venčanja, ali definitivno negde želja svih nas tog dana jeste da podelimo i svoj stil i svoj ukus i tu neku autentičnost i da spojimo i tradiciju. Lepa kultura. Lepa kultura. Lepa je lepa. Jeste. Stranici. Pa da, nije kasno. A nije kasno. Ne moram da kažem da bi se našlo. Pa znate kako, mi ćemo vas usput nagovoriti. Tako da to je naš deo posla, da promovišemo ljubav, venčanja, brak. Upravo to, reci da, je magazin zaista zanimljiv i ja sam ga dosta čitala iz razloga što sam se bavila tim poslom, a nije to sad važno, kaže, sve mi je dala vid i sluh i sitne brige i lake strepnje i srce, to vrelo slatkih suza i ljubav i misao i radost. A vidi dalje sad. A ko je to rekao, Napoleon Bonaparte za Josephine? Nije. Pa ja mislim da to na taj način razumije svaki pametan muškarac. Pa onda kaže, srećan je ko ume da voli. A kažu, Ivana, da, kažu da može samo da voli onaj koji voli sebe. Jeste. Vidite, to je super tema za mene, pošto ja radim kao life i business coach. Prošle godine i ove godine vole bi da najavim. Sve mi to znamo, ne pitamo mi za džabe. Da, ljubav prema sebi jeste. Pa odnos koji mi imamo prema sebi jeste odnos koji možemo da očekujemo i od drugih. I tu nam je taj glavni zadatak da se lepo ophodimo prema sebi, ali i prema drugima i da automatski to dobijemo nazad. Prošle godine smo imali takve teme. Ove godine bih najavila, s obzirom da su dva dana u pitanju, radno vreme koje je od 10 do 20 časova, subota i nedelja, 8. i 9. Hotel Hilton, i sjajne radionice, jer šta, mlada ima ideju i zna kako to venčanje, odnosno misli da zna kako bi moglo da izgleda. Međutim, mi smo tu stvarno da sa našim fenomenalnim klijentima, izlagačima, saradnicima, blogerima... Napravite to što oni žele. Jest, i da... U stvari, prezentujemo sve te trendove koji će biti aktuelni. Ali moram da vas pitam, vam dođe žena nekad i kaže ja hoću da to bude divno i vi kažete super, a šta voliš? Ja volim sve. I onda vi imate zaista problem od svega napraviti. Imamo profesionalce, da, profesionalce sa kojima evo 17. godinu radimo i koji prosto taj svoj posao kao i vi, kao i ja imaju u malom prstu i zaista mogu da po figuri, po tome kako je tog dana odevena devojka i po toj nekoj njenoj viziji kreiraju fenomenalan, pre svega, njen izgled, to je uvek halja prva. Ovi i ona se bira prostor za venčanja, ali onda su tu i detalji organizacije u smislu vizuala, kako izgleda ta sala, kako izgleda ta limuzina, kakvi su to stolovi, kako izgleda mladoženja. Ili kočija. Ili kočija, da, imat ćemo fenomenalne limuzine. Znači, evo i da najavim, ajte malo njima, zaljubljenim parovima i budućim mladincima,
očekuje ih pa do sada onako najlepša i najeksplozivnija ponuda vodećih izlagača kada je industrija venčanja u pitanju, od Zlatara, mesta za venčanje. Evo, da vidimo koliko ima lepih. Yes. Ovo je više neka stara tradicija, kako da se izlazim pa to je, da. Kraljevski to... neki radovi. Jeste, da. Ima sad, opet kažem, različitih stilova. Tu su iskusni zlatari koji će reći da li su za menažeriju i za ovaj neki rustičan izgled burme ili za neku udobnost, klasiku, jer burma se ipak nosi četvrug žbrata. Moram da pitam, vratila se žuto zlato? Ne nosi da, se, ja Ivana. Ga volim. Čekajte, Ivana, ne nosi se burma ceo život. Pa nosi, a ne, neko je nosi, vidite, vreme. Neko je nosi muškarci, neki nose na lančiću, a neki zbog radnog mesta i zbog eventualne povrede. Da umiju da iskinu. Ili povrede. Zbog radnog mesta. Jer zbog radnog mesta da li, smo koleginice na radnom mesta. Znate kako mi gledamo na taj razvod? Kao na novi početak. Jer vi kada se razvedete, imate šansu da se ponovo zaljubite, budete srećni, organizujete fenomenalno venčanje. Svadba je mnogo lepa stvar. I nema mnogo razloga da se libimo svadbe, odmah da vam kažem. Ako nema, ko ja ću. Odlično. Tako je, bravo. Kad je svadba u pitanju, uvek ću ja prva tu da povučem nogu, pa će onda valjda ljudi da vide. Bravo. Na kraju, Ivana, hajde da opišemo kako će tačno izgledati sajam venčanja. Mnogo izlagača uvek. A da li ćete održati možda i neku radionicu? Tako je. Tako je. Oba dana imamo sreću i zadovoljstvo da imamo specijalne gošće kada su beauty trendovi u pitanju, kada su frizura, make-up i nega u pitanju, ali isto tako i feng shui. Na koji način da mladenci urede svoj stan, imaju tu jednu podršku. Da, tu nema negativne stvari. Tako je, da sve to bude pozitivno, udobno, romantično i lepo. Znači, oba dana od 11 do 15 časova, prosto i na našim društvenim mrežama Belgrade Wedding Show i Recidav magazin, koji je organizator, mogu mladenci, odnosno zaljubljeni parovi da prate program. Dovoljno je da dođu u subotu ili u nedelju u 10 časova ili od 10 do 20. Tamo ih očekuju izuzetne ponude i trendovi i, kažem, prostora za venčanje, burmi, venčanica. Kada kažem venčanica, to su svetski brendovi, ali isto tako i domaći dizajneri. I to vodeći domaći dizajneri koji najavljuju i predstavljaju nove kolekcije. To je kao Wedding Fashion Week. Znači, ono što će biti aktuelno, mladenci da dobiju inspiraciju i priliku i da isprobaju i da dobiju neku bolju, povoljniju. Kako ja lepo inspirišem. Kako ja lepo listam. Čao sam lepo inspirišem sve naše mlade dame da se zaista zaljube i opuste. Ako niste zaljubljeni, zaljubite se do sledećeg vikenda i dođite nam na sajam. Možda najde čovek vašeg života do sledeće nedelje i taman odete da izaberete haljinu za vašu. Bravo, mi ćemo se potruditi da nema stresa, to nam je negde i moto. Jer ljudi koji planiraju venčanje definitivno jesu zaljubljeni, mirni, srećni. To je neki najlepši period u njihovom životu. I mi smo tu stvarno da omogućimo da celu tu idilu ne naruše neki stresovi. Stresovi, da. Ono što je jako važno jeste da se izorganizuju taj dan. Jer će biti mnogo sadržaja i može da se desi da nešto propuste. Jer kad ima mnogo sadržaja morate redom, inače dolazi do propusta. Tako je. Ivana, kad budete birali sledeći put modela, neko da nosi venčanicu... Ja već imam ideju ko bi to mogao da bude. Divno, još. Ja razumem taj profesionalizam, ne znam kako da vam objasnim, ali nekako se ta intuicija... Da, mislim, venčanice nekom tako, neko voli, voli. Nekome uopšte ne stoji. Nekome uopšte ne stoji. Treba pažljivo birati, kao što mi biramo gosta. Ako nama ne počnu vesti uskoro, ja ću se za sebe udati. Ne brinem se ja. Mnogo vam hvala, Ivana, na gostovanju i vidimo se. Vidimo se sledećeg vikenda. Mnogo hvala.